Saša, jako utakmica, teška utakmica, ali vreme, vetar, dva povrađena igrača, imali ste 1-0. Pa dobro, dobar je protiv, mislim, bila je dobra utakmica po vetrovitom vremenu. Prodoremont je jedna dobra ekipa. Jeste. Prošle godine oni su bili, ne znam, četvrti, peti. Da, čudio je malo njihov plasman, međutim, jaka ekipa. Pa loše, čvrsti, jaki. Loše su startovali, kažem, dobra utakmica, opet ovi kadrovski problemi, to je cela liga, kako znam. Imamo dosta povređenih igrača, znači ja mislim da nas nema 5-6 igrača, ali nema veze, ja sam zadovoljan. Znači ja mislim da je bod, to je neka i realna rezultata. Šteta je, Željko je proradio, daje golove, igra dobro, ne znam da li se oporaviti ako je zadnja loža. Pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ovaj drugi momak isto teška povreda. Da, on ima povredu primicača. A Željko, vidjet ćemo sutra kakva je povreda. Ali u principu, kažem, mi kao špice imamo samo njega. Povredio se i Jovan Đorđević. Pa vidjet ćemo šta ćemo. Ali mislim da ćemo skupiti snage. Ja sam to napisao danas u najavi. Ovakve utakmice sredom ne odgovaraju nikome. Nema igrača, vidim i kod njih samo dvojica na klupi, kod vas takođe, sve tanko. Pa ljudi rade, nije ovo profesionalno. Nije to za, sreda nije za amater? Pa nije, teško mu, evo sad smo imali teško gostovanje, 4 sata tamo, 4 da. Ovamo, to je 8 sati, opet za 2 dana opet utakmica, evo sad u subotu opet utakmica. Mnogo je teško, nisu ovo profesionalni igrači i sami ste rekli, ljudi rade. Evo, Luka je isto otkazao zbog bolesti juče, znači i juče mi je javio, tako da, kažem, ali mislim... Nemate vi roster tako da bi nemamo, mogli nemamo. Da nadoknadite neke nemamo, futbole? Nemamo, ali ja mislim da će sad u subotu se vrati Sokolov, vraća se Ivković, mislim da ćemo da skupimo snage. Bez njih dvojice isto ide teško, Željko je napuštio igru odmah posle gola. Pola sata skoro bez njega. Tako i ovi igrači što su igre, kažem, opet nemaju kontinuitet. Kad krene ali su se borili. Tako je, znači ja ne mogu ništa da kažem. Maltene Brodoremont nije imao ni jednu šansu. Ovo igrom slučaja, ne znam ko... Dobar je šut bio. Dobar je šut bio, ali ništa nije mogao da odbrane. Dobro, ali mora trajiš još jednom Albore. Pa da, ali vidite i u Pirotu, i Pirot nema golmana. Radnički nema golmana. Podbudak Radničkog nema golmana. Niko nema golmana. Da, što rekli ste i o mladinci Radničkog, kad eti niko nema golmana, to ne znam u zadnji, ne znam koliko. Pa kad je Bane Petrović branio za Tanasko Rajić. Tako, veterani brane, ja ne znam stvarno šta se sve to događa. Ljubav prema futbolu i ovi momci svaka čast, ovakvi kakvi su. No, svaka čast, kažem, nama, kažem, ovo je, kažem, četvrti rang takmičenja, došli smo, kakav takav tim, opet, okej, okay, zašli smo, istrčali smo, odigrali smo dobro, sve, kažem, pohvale za moje momke, svi se trudimo, svi radimo, svi treniramo, svi tako bi mi hteli nešto više, ali moramo da budemo i realni. Saša, svaka ti čast na realnosti, na načinu kako gledaš na futbol. Pa, da, moraš da budeš realan u životu i to, kažem, opet, mi ne mogu, evo i sudije su došli korektno, sasvim suđenje, evo danas je bilo perfektno. Što i mogu da kažem i tokom cijele godine, koliko sam ja, suđenje je dobro, opet kažem, ali mislim da nemaju sudije isto lošu nameru. Koliko i mi dozvolimo, oni toliko sude i oni ljudi greše, sad ne mogu. Saša, idemo dalje. Ništa, hvala. Srećno.